Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi kao i svakog petka na regionalnoj televiziji Pirot pratite emisiju Oni kažu. Prošle nedelje gost u našem studiju bio je gradonačelnik Vladan Vasić i on je između ostalog rekao da će jedan od apsolutnih prioriteta kada je u pitanju ulaganje u infrastrukturu u našem gradu biti ulaganje u javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija i to pre svega u novi pogon za prečišćenje otpadnih voda. Ovo će naravno biti samo jedna od tema za razgovor sa vašim i mojim gostom. Ja pre svega želim dobrodošlicu u našem studiju Zoranu Nikoliću, direktoru vodovoda. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Evo, stojim vam na raspolaganju za sva pitanja. Dakle, krenut ćemo upravo od toga to što je najavio gradonačelnik Vasić. To je upravo jedna tema o kojoj ste vi pričali ranije da će to biti jedan i od vaših prioriteta. Šta možemo da očekujemo po tom pitanju? Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda je pitanje koje mori mnoge gradove u Srbiji. Malo ih ima, verovatno možda svega 5-6 u funkciji. I to je, čini mi se, najveći ekološki problem kada je u pitanju država Srbija. Nama se stvorila sada neka situacija da bukvalno možemo preko programa KFE-a da iz donacije rešimo taj problem i naravno da to želimo da uradimo. Ta priča traje već više od godinu i po dana, možda od kada smo potpisali neki pismo o namerama ili predugovor ili kako god da ga zovemo. I evo sada je došlo već neki trenutak da radimo neke konkretne stvari. Znači, kako smo dobili uverenje direktno iz centrale iz Frankfurta od KFE-a, a bili su nam u proveru 25. septembra da bi proverili prethodni program, rekli su nam da će ove jeseni se krenuti sa studijom izvodljivosti, da će to trajati oko godinu i po dana kada je u pitanju papirologija, znači izrada projektne dokumentacije, raspisivanje tendera i da poslije toga se kreće sa realizacijom čitavog projekta. Ono što sada znamo, to je da za Pirot je opredeljeno najprej bilo 10 miliona, sada su nam povećali tu cifru na 14 miliona evra. Od toga bi trebalo da bude nekih 10-11 miliona evra za samo postrojenje, a imat ćemo svakako i na raspolaganju preostalu sumu za rešavanje svih ostalih problema kada je u pitanju infrastruktura karnaciona, znači rešavanje kanalizacione mreže u gradu. Kad pričamo već o tome, su to sredstva koja su dovoljna da bi se potpuno završio ovaj projekt? Po našoj proceni više nego dovoljno, čak mislim da je to i više sredstava. Znači 3 ili 4 miliona evra će nam biti na raspolaganju za eventualne intervencije u gradu kada je u pitanju kanalizaciona mreža. Možda ćemo to iskoristiti za još neko selo da možemo da rešimo kanalizacionu mrežu. Mi svakako imamo neke probleme kada je kanalizacija u gradu u pitanju i kažem, eto, to su sredstva, a nisu mala sredstva koje ćemo iskoristiti da to rešimo. I ono što je za nas veoma bitno, bar kako sada stoje stvari, trebalo bi da bude 95% donacije ili skoro poklon. Ako nam u tih naših, kažem, naših lokalnih 5% računaju i zemljište koje praktično lokalna samouprava obezbeđuje, mi ćemo dobiti, eto, onako, postrojenje praktično besplatno. E sada kada pričamo o tim nekim postrojenjima i o kvalitetu vode koje se pije u Pirotu, znamo da Pirot obično nema nikakve probleme sa pijaćom vodom. Međutim, pijaća voda će očigledno u budućnosti biti sve više jedan od prioriteta. Vi ste ranije najavljivali da postoji potencijal da se otvori još jedno izvorište na Sarlahu. Kako su tamo stoje stvari? Pa evo, videli ste kako se klima menja. Znači, ili imamo poplave, ili imamo sušu i očigledno je da moramo da budemo spremni za jednu i za drugu situaciju. Ovo do sada, pričat ćemo vratno i o Berilovcu i o fabrici vode. Mi smo već neke mere preduzeli u slučaju velike padavina, ali naravno da želimo da obezbedimo i dodatne količine vode. Znači, u ovom trenutku Pirot troši negde između 180 do 200 litara u sekundi. I to je sasvim dovoljna količina za naš grad. Mi imamo na raspolaganju najmanje 250 litara, znači imamo još nekih 50 ili 70 litara u sekundi rezerve vode. Šta bi bilo ako 3 ili 4 mjeseca nema kiše i nema, znači moramo da imamo i tu obzir i onda hoćemo jednostavno da stvaramo neku rezervu vode, hoćemo da neke stvari rešimo koje će možda tek naići i upravo zato nam je Sarlah bio interesantan jer smo tamo već radili jednu izdržnu bušotinu, tamo imamo nekih 30 litara u sekundi i ono što je preseklo čitavu stvar ili zaustavilo bilo je izgradnja tunela zbog autoputa na Sarlah, koridor 10. Hteli smo da sačekamo da se sve ovo završi i mi ćemo možda već do kraja godine, a svakako i sledeće, raditi na tom području. Najpre da proverimo šta je sa postojećom bušotinom, da li je ta količina vode još uvijek na raspolaganju. Možda da uradimo još jednu bušotinu i bili bi prezadovoljni sa nekih 60-70 litra ako možemo da imamo.
govorimo 70 litra u sekundi. Da. To bi bilo neka zlatna rezerva za grad, možda u ovom trenutku, kažem, je to i nepotrebno, ali ja stalno govorim, onog trenutka kada poželite da imate neku količinu vode, novu količinu vode, potrebno vam je najmanje godinu i po dana. Znači, postoje stroga procedura zakonska, morate u svakom godišnjem dobu da uzimate uzorke vode, da dve nezavisne laboratorije proveravaju kvalitet i još mnogo toga vezano za financije da biste to sve priveli. Znači, računamo da će nam biti potrebno jedno dve godine da Sarlah, možemo da kažemo, eto, stoji nam na raspolaganju. A kada pričamo o nekim sredstvima, kako biste planirali da, koja sredstva biste upotrebili za čitavu ovu priču oko Sarlaha? To bi finansirali isključivo iz sopstvenih sredstava, kao što i većinu stvari koje radimo, radimo iz sopstvenih sredstava, odnosno iz naplate vode. To smo više puta pričali, znatan deo novca kada građani dođu i plate vodu, odlaze upravo na te nove investicije. Znači, u 2019. godini naš plan investicija je negde oko 57 miliona dinara i mi ćemo svakako to ostvariti, a možda i prebaciti taj plan. Sada, kada pričamo, pomenuli smo ovaj na samom početku pogon za prečišćavanje otpadnih voda. Kod nas je bio gost i direktor regionalne sanitarne deponije i gradonačelnik Vasić je pričao o tome. Kada bi se završio taj proces, s obzirom da Pirot ima i regionalnu sanitarnu deponiju, koja je poprilično moderna, eto juče su bili ljudi koji su obilazili deponiju i rekla da je praktično jedna od, ne jedna, nego najbolja u Srbiji, da li bi Pirot na neki način bio ekološki potpuno zaokružen grad? Naravno, bili bismo vjerojatno jedan od retkih, ako ne možda jedini grad u Srbiji koji bi ima regionalnu deponiju, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, mini fabriku vode za piće, znači apsolutno sve ono što je potrebno da jedan grad, da možemo da kažemo da ste ekološke strane, da je uređen, Pirot bi bio upravo takav grad. Tako da svi sa nestrpljenjem očekujemo početak realizacije ovog programa. Sama realizacija, kada govorimo o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda, kažem, sama gradnja će trajati opet najmanje još godinu i po dana i kao što vidite, otprilike 3 godine će biti potrebno da se sve to realizuje. To možda jeste mnogo vremena, ali ono što smo naučili u saradnji sa Nemačkom razvojnom bankom, saopšte sa Nemcima i Austrijancima, to je da oni mnogo duže planiraju i rade projektnu dokumentaciju, a da je sama realizacija mnogo brža. Čini mi se da u Srbiji mi to radimo projektnu dokumentaciju jako brzo i nekvalitetno, a onda se samo izvođenje otegne godine. Da. Pomenuli ste malo čas i crpnu stanicu Birilovac. Vi ste već dugo na ovom mestu direktora vodovoda. Prethodnih godina u ovih prethodnih desetak, dolazilo je do zamućenja ovog izvorišta. Čini mi se da u prethodne 2-3 nije bilo tih nekih zamućenja. Je li to posljedica toga da nismo imali neke velike padavine i pljuskove ili ste vi, pardon, uradili neke dodatno ojačali čitavu tu priču oko te crpne stanice? Pa, to je pre svega posledica toga da nije bilo snega i naglog topljenja snega ili istovremeno i kiša i sneg. Znači, pre svega je to posledica vremenskih prilika. Čitavo ovo postrojenje na Berlucu ili rekonstrukcija koštaće negde oko 1.800.000 evra. Sada možda mnogi mogu da pitaju, a zašto ste to uradili kad se to dešava možda jednom u dve godine, ali je bilo i prilika kad nam se dešavalo 2 puta godišnje. A kada se to desi, onda pola grada, znači deo grada koji se zove Tijabara, ostane bez vode za piće i za mene je to veliki problem. Znači jednostavno moramo da omogućimo svim žiteljima Pirota i okoline da imaju u svakom trenutku ispravnu vodu za piće. I mislim da to opravdava to svo ulaganje, jer će nam se možda sljedeće godine desiti da to bude i 3 puta i 4 puta, znači ne možemo sve to da planiramo, ali jednostavno moramo da stvorimo takvu situaciju da budemo otporni i imuni na sve te vremenske promene. Kakva je situacija kada su u pitanju seoski vodovodi? Ovog leta obilazili ste, boravili ste u izvoru, je li tamo sada sređenija situacija? Najpre da kažemo da 21 selo je u sistemu vodovoda. Grad i tih 20 ili 20 sela koliko je, čine 90,5% stanovništva Pirotske opštine. Svega 10% stanovništva je van, kada je u pitanju vodosnabdevanja, van ingerencije vodovoda. To možda izgleda ovako malo nelogično, 20 sela, ima ih 70 i nešto u Pirotskoj okolini, ali to opet pokazuje koliko ljudi živi u preostalih 50. To je poprilično loše i poprilično strašno, znači mnoga sela su maltene mrtva ili svega ima par stanovnika, što ne znači da mi nećemo nastaviti da povećavamo taj procenat. Znači mi već par meseci radimo sa mesnim zajednicama Sopot i Staničenje,
i očekujemo za otprilike mjesec dana najpre Sopot, a zatim istaničenje da budu u sistemu vodovora. Time ćemo još malo povećati procenat stanovništva gde vodovod vrši kontrolu kvaliteta vode i gde brine o vodosnabdevanju. Znači, ako tako posmatramo, čini mi se da je to možda najbolji procenat u Srbiji kada gledamo koliko je stanovništva pokriveno urednim vodosnabdevanjem, a mi ćemo se truditi da i u preostalim selima direktno ili indirektno pomognemo da i oni imaju kvalitetu vodu. Skoro smo imali, čini mi se, u nekim dnevnom listu, mislim da su možda novosti, natpis u Pirotu voda loša za piće, na osnovu možda pokazatelja u 5-6 sela da je ispravno. Ali kažem, to generalno ne stoji. Mislim da svi mi ovde imamo kvalitetnu vodu, kao što vidite, mnogo para se ulaže i investira da bi sve to imali. A svi oni koji žele da sarađuju s vodovodom, svakako da ćemo to uraditi. Postoje i mjesne zajednice iz sela koje jednostavno i možda ne žele saradnju, smatruju da je to njihov vodovod, žele da oni sami brinu i to je njihovo pravo. Naravno. Evo sada kada pričamo o tom kvalitetu voda koji postoji, svi se sećamo pre par godina kada je došlo do suočeljavanja mišljenja, tako mogu da kažemo, kvalitetu vode koji se pije tokom letnjeg perioda u našem gradu. Vi ste tada rekli da imate i svoje laboratorije gde konstantno proveravate kvalitet voda. Koliko ulažete u to neku opremu gde proveravate kvalitet vode koji se pruža vašim korisnicima? Najprej mi laboratoriju, klasičnu laboratoriju za proveru kvaliteta vode kompletno nemamo, ali smo mnogo uložili u već pomenuti program KFE-a na sistem monitoringa. Znači, 300.000 evra smo uložili da bi pokrili grad, sva naša izvorišta i sva sela koje su u našem sistemu. Znači, sada sa jednog mjesta možemo da kontrolišemo rad, pumpi, protok, pritisak, klorisanje, znači, apsolutno sve bitne parametre koji nam stoje na raspolaganju i koje jednostavno treba da kontrolišemo. Pored toga, imamo i mobilne merače mutnoće, možemo i to stalno da kontrolišemo. Na svim našim mernim mjestima postoji takva provera prisutstva hlora što garantuje dezinfekciju vode i merenje mutnoće. Znači, sve ono što smo mi mogli u okviru naših sistema, a to je već dvostruka ili trostruka kontrola, ako uznemo da i Zavod za javno zdravlje sve to radi, imamo trostruku kontrolu praktično kada je u pitanju kvalitet vode. Naravno, akreditovana laboratorija, kao što je Zavod za javno zdravlje u Pirotu, je ovlašćen da vrši tu kontrolu. Kada smo već imali pomenutu priču, možda pre dve godine, iskreno rečeno, mi smo tada koristili neke druge laboratorije i hteli smo da proverimo kakav je u stvari kvalitet vode. Postoji dosta velika solidarnost među Zavoda za javno zdravlje, oni ne žele da ulaze jedni drugima na tržište. Verovatno je to, čini mi se, možda neki monopol, ali svejedno, eto, saradnja je, čini mi se, sada korektna. Bilo je malo nesporazuma oko toga kako se uzimaju uzorci, da li se poštuje pravilnik o uzimanju uzorka. Svako drži, naravno, svoju stranu. Mi smo u pravu, mi to radimo dobro, eto, mi smo možda malo imali oko toga sumnje, ali mislim da je to sada iza nas i nadam se da to radimo kvalitetno. A kažemo da uzimanje uzorka mnogo zavisi, naravno, kakav ćete dobiti uzorak. Da li je posuda u kojoj je uzeta ispravna, postoji posebna procedura kako se dezinfikuje samo mesto ili česma sa koje se uzima voda i tu su stroga propisi. Ako se to ne ispoštuje, naravno da ćete dobiti loš uzorak. Upravo zato smo možda insistirali na malo više uzoraka, ali eto, stoji činjenica sledeća da mi 90-100 uzoraka mesečno u gradu uzimamo, da se to isto radi 4 puta u selima mesečno, da preko 6 miliona dinara dajemo samo za kontrolu kvaliteta vode, znači plaćamo Zavodu za javno zdravlje. Znači, naravno da je naša želja da imamo jako, jako dobru kontrolu, to je želja svih nas da voda koja dolazi do potrošača bude ispravna. E sad, i malo čas ste pomenuli ponovo Nemačku razvojnu banku i čitav taj program KFE. Već dugo godina vi sarađujete sa njime. Kako ste generalno zadovoljni sa čitavom tom saradnjom koja postoji, čini mi se, već možda 7-8, možda i 10-ta godina? Znate kako, mi smo već imali jedan program koji se zove program vodosnabdevanja u gradovima srednje veličine u Srbiji. Pirot je bio među njima i mi smo dobili na raspolaganju 3 miliona evra. Od toga je 900.000 evra bila donacija, a ostalo su takozvani meki krediti koje mi vraćamo na 10 godina sa, ne znam, kamatom 3% i to je jako povoljna situacija. To nam je pomoglo da rešimo neke probleme tipa crpna stanica Berilovac koja košta 1.800.000 evra.
jer mi niti bilo ko ima odjednom toliki novac da da. Znači, eto, rešili smo jedan veliki problem. Vratit ću se još malo na tu crpnu stanicu, znači, pored tehnologije koja je tamo urađena, doduše još uvijek se razrađuje tehnološka šema, tamo imamo nove pumpe, nove filtre, znači, potpuno je sve novo i automatizovano, imamo nove rezervoare za vodu, od kojih su neki za ispiranje filtra, drugi su rezerva za grad, znači, mnogo toga je urađeno i potpuno nov sistem na Berilovcu smo dobili. To, vjerovatno, i sopstvenih sredstava ne bismo mogli da uradimo. Pomenuo sam SCADA sistem 300.000 evra i to je veliki novac, ali imamo jedan savremeni sistem, možda među najboljim u Srbiji trenutno kada je kontrola rada naših sistema u pitanju i što je najbitnije, obuhvatili smo i sela da ne moramo fizički da odlazimo tamo, nego bukvalno možemo sve da pratimo sa jednog mesta i ne samo da pratimo, nego i da upravljamo čitavim sistemom. Iskoristili smo tu priliku da zamenimo, čini mi se, nekih 7 km vodovodne mreže u gradu tim istim sredstvima i uradili rekonstrukciju crpne stanice u Kozaračkoj kada je u pitanju kanalizacija, iako to nije bilo namenjeno isključivo za, bilo je namenjeno za vodu, ne za kanalizaciju. Pošto su i preostala sredstva kada smo sve to uradili, prilika je bila dobra da obnovimo i našu mehanizaciju. Znači, dobili smo cisternu za vodu, dva kamiona Mercedesova, dobili putnička vozila, dobili rovokopac. Kažem dobili, jer na čitav ovaj program se ne plaća PDV i oslobođeni smo carine, tako da smo praktično upola cene dobili svoju mehanizaciju i na taj način obnovili i vozni park. I sada kada je vaše pitanje kako smo zadovoljni, pa jesam zadovoljni da smo iskoristili priliku da mnoge krupne stvari uradimo koje vjerovatno bi trebalo mnogo više vremena, možda 10 godina, mi smo ih uradili u 2 ili 3 godine. Ja sad znam da je ranije godina postojala i određeni problem koji je imao vodovod sa određenim stambenim zgradama koje su postojale u Pirotu. Prošle godine počeo je taj sistem sa upravnicima zgrada, dakle sa ljudima koji su direktno odgovorni za sve ono što se dešava u okviru jedne stambene jedinice. Da li je to na neki način i poboljšalo tu naplatu koju ste imali prema, ne mogu da kažem prema čitavim zgradama, već prema pojedinim neplatišama u određenim zgradama? Pa mislim da smo mi te neke probleme sa kućnim savjetima rešili pre nego što su postavljeni upravnici. Znači, bilo je poprilično problema u kućnim savjetima sa naplatom. Bilo je i cisterne ispred zgrada, da budemo realni. Nažalost, morali smo da primenimo nekada i krajnje nepopularne mere. To je isključenje čitave zgrade, jer je to već postalo totalno haotično jedno stanje gde sebi mnogi dozvoljavaju i to ljudi koji su poprilično, čini mi se, imućni u tim zgradama i svi rade i nisu socijalni slučajevi i to je čist bezobrazluk ne plaćati vodu. Krili su se iza svega toga, aha, to je zgrada, to je kućni savjet, ako ovi ljudi koji imaju kuće moraju da plaćaju vodu, onda morate da plaćate ako imate stan, čak više. Uz malo molbi, ubeđivanja, pa i primjene onih nepopularnih mera, mislim da smo znatno, znatno popravili naplatu i u većini kućnih savjeta to odlično funkcioniše. Naravno da smo im negde izašli u susret, bilo je i onih problema, bukvalno blagajnik pokrao novac, to smo zajednički rešavali, naravno policija radi svoj posao ili već ko treba, ali kažem i tu smo izlazili ljudima u susret da bukvalno taj deo duga zamrznemo, a da se redovno plaća voda. Tako da mislim da smo mnoge stvari rešili pre nego što su došli upravnici zgrada, a ja se nadam da će ta priča biti nadalje dobra, odnosno da održimo makar to stanje koje je bilo. Jel se podigla potrošnja vode u Pirotu s obzirom na veliki broj zgrada? To smo i prošle nedelje sa gradonačelnikom konstatovali da je Pirot dobio zaista veliki broj novih stambenih zgrada, dakle ne mislim na kuće, već pre svega na stambene zgrade u našem gradu. Jel se povećala potrošnja? Ne, bitno. Potrošnje vode najviše u Pirotu zavisi od vremenskih prilika i od temperaturi. Ona oscilira da li je to januar, februar ili je tokom leta i to isključivo zavisi, ali na godišnjem nivou oko 2 miliona 400.000 kubnih metara potroši stanovništvo, 1 miliona 100.000 kubnih metara potroši privreda. I to je već nekoliko godina otprilike približno ista cifra, znači ne menja se bez obzira na svu ovu izgradnju, ali vjerojatno ljudi malo više vode računa o potrošnji, znači nema neracionalne potrošnje, svako ipak malo više vode računa, mislim da je ta svest ipak donekle došla do ljudi i na kraju krajeva zašto bi neko bacao novac ako nema. Tako da uglavnom se ta potrošnja drži na 3 miliona i 600.000 kubnih metara na godišnji nivou kada je u pitanju i privreda i stanovništva. Malo čas ste pomenuli to da ste radili zamenu azbestnih cevi u gradu. Kako ste sada generalno zadovoljni, kakva je vodovodna mreža u našem gradu?
Znači, ne radi se samo o azbestnicajima. Kada pravimo plan, a evo već je bliži kraj godine, pa se pravi plan za sljedeću godinu, mi vodimo preciznu statistiku o kvarovima tokom godine. Jednostavno uzmemo i izvučemo te statističke podatke i sve ulice gde smo imali više intervencija tokom godine su očigledno zrele za zamenu. Znači, to je jedan kriterijum. Drugi kriterijum jeste azbest koji je ovako i onako pre 40-50 godina rađen, pa je i star i jednostavno je materijal koji želimo da eliminišemo. I treći kriterijum je dogovor s Direkcijom za izgradnju grada da bi uklopili i asfaltiranje ulice posle naših radova. Tako da su to tri kriterijuma koje primenjujemo. Ali ja ću vas podsjetiti samo na jednu stvar. Kada sam pre 10-15 godina bio u vodovodu, dnevno smo imali 5 do 6 intervencija ili kvarova u gradu. Sada imamo jedan ili ni jedan. Naše intervencije su sada još uvek po selima koje smo preuzeli. Znači, uglavnom su te intervencije tamo gde još uvek nismo stigli da zamenimo potpuno vodovodnu mrežu. Znači, generalno sve ono što smo radili, a otprilike najmanje 3 km mreže godišnje smo menjali. Znači, za ovih 10 godina i više mi smo preko 30 km vodovodne mreže zamenili. To je četvrtina vodovodne mreže u Pirotu je potpuno nova. I time smo eliminisali sve one ulice, sve one česte kvarove i tu prvu trku s vremenom smo dobili. Jednostavno, eto, sad imamo malo komotniju situaciju da možemo lagano da intervenišemo, da planiramo šta ćemo da radimo, jer ne moramo svakodnevno da šaljemo majstore na ulicama da intervenišemo. E sada, prema najavi iz Vlade Republike Srbije do kraja ove godine, praktično sledeće godine, doći do te famozne ukidanje te uredbe o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru. Vi ste ranije govorili da to vama predstavlja određeni problem s obzirom da imate u određenim delovima čitave firme manjak radnika. Kako ste pregurali ovih nekoliko godina sa tom zabranom zapošljavanja sa odlascima u penziju? Gledajte, to je već došlo je takva situacija da bukvalno se ugrožava kvalitetan rad i kvalitetna usluga koju mi pružamo. Znači, vodovod je i pre 15 godina i pre toga sa nekih 120 radnika došlo do 103. Godinama smo imali 103 radnika, da bismo sada došli do 86 radnika u stalnom radnom odnosu. To je katastrofalna situacija i mi smo je u 2019. godini rešili tako što smo raspisali tender za agenciju preko koje smo zaposlili 10 fizičkih radnika. Govorimo o fizičkim radnicima, ne o kancelarijskim radnicima. Znači, bez fizičkih radnika mi ovaj posao ne bismo mogli da završimo. A verovatno ćemo pričati o našim nekim ovogodišnjim aktivnostima gde smo ove godine preko 7 km mreže uradili, gde smo maltene celog leta ili ove godine imali po 3 gradilišta istovremeno. Ne možete da imate gradilišta sa jednim ili dva radnika, makoliko mehanizaciju imali, makoliko mehanizacija je bila prisutna. Tako da nam sve ovo već nekoliko godina stvara velike, velike, velike probleme. Mislim da lokalna samouprava treba da vodi računa o javnim preduzećima i o broju radnika. Jednostavno mislim da to treba da se ukine i po nekim najavama, pa čak i monetarni fond valjda vidio da je to problem i traži od naše vlade, a oni slušaju valjda samo monetarni fond. Nadam se da će to biti ukinuto. Niko ne želi neracionalno zapošljavanje, ali ja govorim o fizičkim radnicima, o mnogo posla i o mnogo investicije koje imamo u ovom gradu. Jednostavno, bez radnika to ne možemo da završimo. A s druge strane, opet imamo dosta ljudi i radnika koji traže posao. Zašto ljudi ne bi dobili posao i racionalno obavili sve to? Ja sada ulazimo polako u novembar, u sam finiš u ove godine, vi ste pomenuli, pa ajde da pomenemo i te neke najznačajnije projekte koje ste uradili tokom ove godine, ali pretpostavljam da planirate sada već vaš program rada i za sledeću 2020. godinu. Pa šta će biti ti neki prioriteti? Ajde da se podsjetimo, samo vreme brzo prolazi, pa skoro i ne znamo šta je bilo početkom godine, a kada bi pravili spisak, tražio sam od svojih zaposlenih da mi napravi jedan spisak za 4 godine unazad. To su stranice i stranice ulica koje smo uradili i bukvalno se to sve zaboravi. Zalije se asfaltom i kao da nismo uradili. Ali dobro, imamo uredno vodosnabdevanje i time smo zadovoljni. Znači, u ovoj godini ja sam rekao, mi smo uradili 7300 metra vodovodne mreže. To je preko 7 km. Radili u ulici 9 Jugovića, ulica Rozmarina, Berilovački put, Vidovdanska i Sremska, trg ovde kod Doma kulture u vašem komšiluku, radimo zamenu vodovodne mreže u selu Poljska Ržana, to je krak prema Trnjani i paralelno sa kanalizacijom u selu Izvor radimo i zamenu vodovodne mreže. Znači,
Kada već pominjemo investicije, u selu Izvor se radi i kanalizaciona mreža. Već imamo 30 priključenih na toj mreži, kako odmiču radovi. I to su radovi koje smo imali u ovoj godini, to su bile neke najznačajnije stvari. Da pomenemo da smo pre toga završili postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u selu Izvor, da ta voda ne zagađuje Niševu. I sada jednostavno svako ko sklopi ugovor sa vodovodom može da bude priključen na vodovod na kanalizacionu mrežu. Ali kažem da kasnije ne bi kopali ponovo zbog vode paralelno sa kanalizacionom mrežom, menja se i vodovodna mreža. Kada sledeće godine tamo bude asfalt, selo Izvor će biti jedno sasvim lepo i uređeno selo. Planovi za 2020. godinu? Planovi za 2020. godinu za sada su samo na papiru. Ja sam već napomenuo da uglavnom, nadam se, posle više godina nekog upornog dogovaranja smo uspeli da napravimo dogovor s direkcijom i da uskladimo naše planove. Bilo bi krajnje loše da se asfaltira ulica pa da mi to kopamo, a moram da priznam da smo imali takvi slučajeva i da me je bukvalno bilo sramota zbog toga, ali evo sad to funkcioniše, čini mi se dobro i kao što sam rekao, mi smo već napravili spisak ulica koje hoćemo da radimo po kriterijumima našim. Kako ćemo se uskladiti sa direkcijom, vidjet ćemo, to je prošle i preprošle godine funkcionisalo odlično i ja se nadam da ćemo i ove godine to napraviti. Znači, svake godine uporno zamena vodovodne mreže tamo gde je to potrebno. Nastavit ćemo, ove godine svakako nećemo uspeti da završimo kanalizaciju Izvoru, to nam ostaje do kraja sledeće godine, znači to je isto veliki posao. Mi smo tamo uradili nekde oko 800 metara, a čitava mreža je preko 4 km, znači ima još dosta posla. Svakako, već sam pomenuo dva sela koje preuzimamo ove godine, Sopot i Staničenje, tamo su potrebna opet velika ulaganja, znači mreža je jako loša, dotrajala, potrebne su pumpe i verovatno će još neko selo koje želi sledeće godine biti u našem sistemu, znači nismo zaboravili ni sela. I ozbiljnije ćemo se posvetiti onome što smo već pomenuli, to je Sarlah, izvorište Sarlah, nove količine vode, da to polako pripremamo, da bi bili spremni za sve vremenske prilike koje mogu eventualno da naiđu. Već sad, je li ostalo neko od bližih sela koje nije u vašem sistemu? Ima li interesovanja zapravo sa njihove strane? Od većih sela, kažem većih, gde ipak ima dosta žitelja, gde ima poljoprivredne proizvodnje, gde ima škola, to su nam otprilike neki kriterijumi kada preuzimamo selo. Ostalo je selo Temska koje ne želi da bude u sistemu vodovoda. Vidjet ćemo kako će to ići nadalje, znači kao što smo i rekli, nema tu prisile ko ne želi, ne želi, ali isto tako ne treba da očekuje onda pomoć, znači ne mogu da očekuju da neko u Vojnegovcu, Petrovcu ili Poljskoj Ržani plaće vodu, a da mi u Temskoj održavamo vodu od besplatno, tako nešto ne postoji. Znači imali smo priliku pre mjesec dana da su imali kvar i ne mogu sami da otklone i onda traže pomoć vodovoda. Mislim da je tako nešto neodrživo, znači moraju da se odluče. Ako žele sami da se staraju o svom vodovodu, to je sasvim u redu. Ako nema besplatnog ručka, što bi rekli na zapadu. Pa bilo bi nekorektno prema svim ostalim selima i žiteljima Pirota na kraju krajeva, gde svi uredno plaćaju vodu, gde imamo visok procenat naplate, pa ne možete u taj vagon bez karte. Da, to ste vas pitam, kako ste zadovoljni procentom naplate ili je li ovo neka cena... Ta cena koja će biti na neki duži period koju koriste trenutno korisnici? Naplatom sam stvarno zadovoljan. Znači, mi smo u zadnjih 10 godina najlošiji procenat naplate, mislim da je bio 92% u jednoj godini, a uglavnom je to 95-96%. To je izvanredna naplata. Ja stvarno sam zahvalan svim našim sugrađanima što smo dostigli jedan nivo na kojima mogu i Nemci nam zavide kada je u pitanju plaćanje. Nadam se da je to jedan taj korektan odnos prema vodovodu, znači da su i koliko toliko zadovoljni našim uslugama. Naravno, uvek može bolje, uvek ima problema, uvek ima nešto što treba rešiti, ali poenta čitave ove priče je da taj novac kada dođu na blagajnu ili bilo gde plate vodu, da deo tog novca ili najveći deo tog novca odlaze opet u investicije. Vraća se na neki način u nekom selu, u nekoj ulici, kako god. Znači jednostavno sve to ide u poboljšanje vodosnabdevanja i jednu sigurnost koju bi trebali da imamo. Znači naša želja je samo da taj procenat održimo, nerealno je, znači ne postoji 100%. Da, naravno. Tako da je to sasvim u redu. Želeo bih u ovom drugom delu emisije da vas pitam i o fudbalskom klubu Radnički, naravno, s obzirom da ste na čelu fudbalskog kluba Radnički, sada već nekoliko godina. Gradonačelnik je također u prošloj emisiji rekao da je on insistirao, dakle na njegov predlog i na njegovo insistiranje da vi prihvatite tu ulogu. Bolje da krenemo od ovog što je najsvežije. Mnogo je zbunio odlazak trenera, dakle negdje u pola sezone, na početku praktično sezone. Pa zbunilo je i mene.
Stvarno nisam očekivao, mi posle svake utakmice, obično utorkom s trenerom sednemo, razgovaramo, svejedno da li je poveda porez, pravimo neku analizu, pravimo planove za sledeću utakmicu i kada me nazvao da se vidimo, naravno ja sam očekivao da ćemo praviti analizu utakmice. Iznenadio me željom da ode i bio sam zatečen, mi smo čini mi se preko 2 sata bili u nekom razgovoru, pokušao sam da ga ubedim da to ne bude tako, ali sam na kraju morao da shvatim i te njegove ljudske potrebe, porodične neke stvari koje on rešava time i jednostavno eto došlo do sporazumnog raskida ugovora. Stvarno mi je žao jer čini mi se da sam s Markom našao toliko zajedničkih tema i zajednički ili isto gledali na sve te stvari, znači naša želja je bila da igramo najpoštenije što možemo, da pobeđujemo naravno što je želja uvek, da napravimo ekipu gde će svaki igrač dati maksimum od sebe, e sad naravno kad bude bolji protivnik dobit će nas, možemo da pružimo ruku samo. Žao mi je zbog tog odlaska, mislim da Radnički mnogo gubi njegovim odlaskom, pogotovo što je to u sred sezone ili polusezone i naravno da je sad veliki problem naći adekvatnu zamenu. To ste ja vas pitam, šta će se sada dešavati? Da li ste, koliko je Milan Ćirić neko rešenje i da li ćete tražiti novog trenera? Ja sam Milana Ćirića želao u klubu pre 2,5 godine. On se odlučio za neke druge korake, što je vratno bilo dobro, isto je neka nova iskustva, ovo je bio u Kini, bio u Bugarskoj. Da, u Franku. I to je sasvim u redu. Ono što je sada problem kada je Milan Ćirić u pitanju je licenca, profil licence koja je neophodna. Milan ima licencu. Znači, mi jednostavno moramo, on ima pravo da vodi 2 utakmice na ovaj način ekipu, a posle toga moramo da nađemo neko rešenje. Znači, imamo veoma malo vremena, praktično tamo od ponedeljak utorak bi već morali da imamo neko rešenje. Kada ste u stisci s vremenom, pitanje je onda koliko ćemo kvalitetne odluke da donesemo. Pitanje je koliko imate na raspolaganju ovih kvalitetnih ljudi koji mogu da preuzmu ekipu, ali evo i to je deo posla koji morate na neki način da rešite. Znači, u ovom slučaju, čini mi se, nemamo idealno rešenje, gledat ćemo da bude samo što malo nije bolno. E sada, Radnički se ove godine suočava, dakle, prvi put će se takmičiti u tom nekom sistemu takmičenja, trokružnom sistemu praktično takmičenja. Sada, kada pogledate, evo, tu smo negde na polovini ovog prvog dela sezone, koje su ambicije da se bude u tih prvih 8, je li to neki zacrtani cilj? Pa da sigurno ne biste ispali, trebate da igrate play-off za prvu ligu. To je jedino sigurno da nećete ispasti. Sve ostalo, pazite, znači mi sad pričamo o fudbalu, ali smo svi svesni da u našem fudbalu ima svega i svačega, a mi smo gradski klub. To jeste i Metalac iz Gornjeg Milanovca, to jeste Radnički iz Kragujevca, ne znam da li ima još neka ekipa takva, to je bio TSC koji sada igra Superligu. Ali sa enormnim budžetom. Sa enormnim budžetom, tako je. I kad ga govorim, kad kažem gradski klub, mislim da su to sredine gde se igra fudbal bez nekih drugih stvari, a mi to isto želimo u ovoj ligi. Teško je igrati ne samo protiv protivnika, nego nekad imate i neke druge protivnike. I to je jako teško, ali bez obzira na to, bar ja dok sam u klubu, jednostavno smo odlučili da igramo najpoštenije što možemo, pa vidjet ćemo šta će iz toga izgleda. Do sada nije to bilo loše, znači pazite, mi smo iz Srpske lige od -7 došli do +5 bodova, čini mi se igrali dobro, napravili dobru selekciju, u jednom trenutku bili drugi, treći na tabeli u ovoj ligi i sada nas deli možda 2-3 boda, mala je bodovna razlika. Znači sad uz malo sreće pa možemo da budemo negde pri vrhu. Naravno, otvore se ponekad možda i malo nerealne ambicije, čini mi se da je gradonačelnik o tome govorio. Da, to pričaju svi Piroćanci, naravno. Čim krene malo bolje, sledeće godine igramo Superligu. Znači, pazite, kakav bi ja bio predsednik kluba ako ja nemam ambicije da napravim. Znači, moje želje je da svaku utakmicu dobijemo. Naravno da bi svi volili ovde da gledamo Zvezdu i Partizan. Koliko je to realno i zbog igračkog kadra i zbog finansije, ja ne znam. Znači, hteo bih samo da vam kažem da u ovom trenutku Radnički dobija poprilično para od grada i da nije grada, naravno ne bi bilo 20-21 milijon. Ali hoću da vam kažem da pomenuti Kragujevac ili Metalac imaju 3 puta više. Znači Metalac iz Gornjeg Milanovca ima 500.000 evra budžet. Mislim da Radnički iz Kragujevca, bar kako su nam rekli, nisam tu siguran, 80-90 miliona, ali oni imaju održavanje stadiona pa imaju mnogo veće troškove, a Radnički to nema. Znači ima u ovoj ligi ekipa koji imaju mnogo veći budžet. Neki to rade na neki drugi način, neke sive
neki sigivi tokovi novca, ali očigledno je da ovde nije kao Srpska liga gde smo mi bili možda ovako sa budžetom najbolji, e ovde smo možda čak negde pri kraju čitale ove priče. Naravno, to ne umanjuje naše ambicije. Znači, ne želimo da postavljamo visoke ciljeve i da opterećujemo igrače i klub i kako god, pa kad ne budeš prvi, onda je sve to neuspeh. Znači, i dalje, želimo da igramo, želimo to da bude dobar fudbal, želimo da publika na kraju podeli aplauze igračima, kao što smo evo i sada imali u nedelju, izgubili smo utakmicu, igrači su dodali aplauze, ipak se prepoznalo neki trud i želja i volja. A šta će iz toga izaći, vidjet ćemo. Moja želja, ajmo svaku utakmicu da igramo maksimalno, ako možemo da dobijemo, ako je neko bolji, kao što smo imali sada u sredu u ovoj situaciji, pružimo ruku i to je to. Najavljena je izgradnja tog nekog novog pomoćnog stadiona sa veštačkom travom, čime će Pirot postati jedan od retkih gradova koji uopšte ima takav teren. To bi trebalo da se gradi iz IPA fondova preko granične saradnje. Ali kako ste generalno sada zadovoljni tom nekom infrastrukturom koja je na raspolaganju u fudbalskom klubu Radnički? Nekada je to bio jedan od najmodernijih stadiona u toj velikoj drugoj ligi, ali naravno vreme čini svoje. Mislim, od tog perioda je prošlo 30 godina. Vreme čini svoje. Još uvijek imamo glavni teren koji je bolji od mnogih ovih novih koje prave, bukvalno koji su možda ove prošle godine menjali travu, menjali sve. Još uvijek imamo bolji teren nego što oni to imaju. Nažalost, pomoćni tereni su poprilično propali i mislim da je potrebna rekonstrukcija. Bukvalno dolazi već i do povrede igrača zato što teren nije ravan. Da vas podsjetim, čini mi se da imamo skoro 200 dečaka u omladinskim selekcijama. Svi oni moraju da treniraju. Od pionira Petlića do kadeta i omladinaca, svi treniraju, svi se takmiče i njima su potrebni uslovi za rad. Pomenuta veštačka trava nam je neophodna i zbog tih mlađih kategorija i zbog zimskog perioda, jer mi ne idemo nigde na pripreme, znači ovdje smo u Pirotu i tu treniramo i tada nam obično tereni budu prava kaljuga. Znači, veoma dobro bi nam došla ta veštačka trava, ali da vas podsjetim, to u Srbiji već mnogi imaju. Znači, mnogi gradovi već imaju, to su rešili na ovaj ili onaj način i ako to iz prekogranične saradnje bude, to je odlično. Ono što sam ja želeo, što možda treba da pomenimo, i vi ste čini mi su emisiji pomenuli, uključili smo još neke ljude iz Beograda. Da, naravno. Sa pre svega namerom da nam pomognu u tom kontaktu s Fudbalskim savezom, jer očigledno je da ako nemate neki priključak negde ili neko ne kaže za vas dobru reč, to se deli na neki način pa neko drugi dobije, a mi smo želili da mi učestvujemo u toj priči. Da. Znači, mi možemo sada da pričamo i o sedištima na stadionu, možemo da pričamo o semaforu, koji je meni, imamo nešto što je meni jako ružno, ali želimo da imamo i semafor. Ko zna, možda nekada i te neke reflektore, možda je to luksuz, ali opet to treba imati. Znači, mi smo imali priliku po prvi put da odemo u Lazarevcu, igrali sa Kolubarom, igrali smo večernju utakmicu, oni imaju i reflektore, znači u ovoj našoj ligi. To je neki spisak želja, naravno ne može sve odjednom i ne možemo sve, ali ako želimo da napredimo, želimo da igramo, nije naravno da želimo da unapredimo i tu infrastrukturu koja je tamo na stadionu. Treba malo strpljenja, vidjet ćemo korak po korak, jedino što treba nekim ljudima možda pojasniti da je Radnički ipak tamo gost, znači sportski centar je upravlja stadionom, na nekom tenderu koji je raspisao sportski centar naš komunalac je dobio održavanje terena, a Radnički tamo igra utakmice i praktično mi ne bismo mogli ništa da radimo bez dogovora sa svim akterima, ali kažem, to je sad zajednička priča i grada i sportskog centra i Radničkog, svakako da želimo svi zajedno da radimo po tom pitanju, pa ćemo jednog dana imati verovatno i te lože koje treba da imamo i imat ćemo fotelje tamo za goste i mnogo toga i iskreno rečeno imaju to, neki klubovi u ovoj ligi imaju, to je već malo ovako viši nivo, pa ćemo se potruditi da i mi dođemo do toga. Ali za mene u ovom trenutku ipak najvažnije ovi sportski rezultati na kraju krajeva utakmice se igraju pre svega zbog rezultata, zbog publike koja treba da dođe, pa sad opet, ajde, taj semafor kakav je takav, možemo za sada da gledamo i ovako. Pomenuli ste uključenje ljudi, dakle, Dragoslav Jocić se ponovo uključio u rad fudbalskog kluba Radnički, imenovan je i sportski direktor, koliko očekujete da to pomogne Radničku? Pa evo, ja sam vam na neki način već odgovorio. To je oblast u kojoj očekujem pomoć. Znači, moramo da pomenemo sudije. Meni bi bilo sramota da imamo suđenje kao što neki timovi iz Superlige imaju. Ja kao predsjednik ne bih volao da niko sudi u našu korist, ali isto tako ne volim da nas sude protiv nas.
Eto, treba nam samo prema nama da imaju jedan korektan odnos, da ne bude kao pre 2,5 godine kad su svirali penale protiv nas, čini mi se na svakoj utakmici, kad su nas bukvalno izbacili iz lige. Eto, to je naše očekivanje, hoćemo da igramo fudbal i hoćemo samo pošteno suđenje. I ništa više od toga, i sve ovo o čemu pričamo, uključivanje nekih ljudi je sa tom namerom. Kako će to biti, ne mogu ni ja da znam i ne mogu da predvidim, vidjet ćemo. Ali ako pričamo o fudbalskom klubu Radnički, ajde da vam odgovorim i nešto što me niste pitali. Ja sam najavio da je neformalni konkurs za predsednika kluba otvoren. Niste sam spitao. Ako me već niste pitali. Znači, sam gradonačelnik je rekao, ja sam bio pre 15, 16, 17 godina u fudbalskom klubu Radnički, tad sam bio potpredsednik i kao što je on rekao, vratio me na neki način u fudbal i evo 2,5 godine je prošlo. Sve ovo traži mnogo vremena, mnogo energije, ja naravno da sam na svakoj utakmici pa morao to odati na trening i to je jedan kolektiv, malte ne kao još jedna firma, gde imate 200 dečaka, gde imate 7 trenera mlađih kategorija, gde imate prvi tim, gde svi putuju i strašno mnogo zahteva napora. Ja bih volao naravno da svi ti koji misle da mogu da daju veći, bolji doprinos, da, eto, izvolite, mogu da se uključe na bilo koji način, da li će biti predsednici, da li će biti članovi upravnog odbora, da pomognu našem klubu, jer to je klub gde ćemo mi, kada ne budemo na nekim funkcijama, dolaziti da ga gledamo, da navijamo i meni će biti mnogo lakše da ja mogu da sedim kao navijač, a ne kao predsednik kluba. Ovo je poprilično stresno, jer naravno da želimo pobede, da teško padaju porazi, pa vidjet ćemo kako će sve to i dalje da ide. Ajde da privedemo kraju ovu polusezonu, nadam se da ćemo da se oporavimo od ovog šoka kada nam je Marko otišao, da izvučemo još malo bodova i još neku pobedu, pa ćemo kasnije vidjeti. Još za kraj da vas pitam, samo da vidim kako ste prognozirali, će Radnički biti u prvih 8 i očekivano ostati u prvoj ligi. Stoje realno šanse za to? Naravno da postoje, gledajte, sve utakmice sam do sada gledao i pratio protivnike i pripremne utakmice i sve. Ovo je poprilično izjednačena liga gde maltene svako svakog može da dobije. Znači, sada odlučuje tog trenutka koncentracija igrača, nekad neka situacija i kartoni i nažalost i sudije protiv Novog Pazara. Sudije su bile protiv nas, mnogo toga ima. Realno mislim da možemo da budemo među... Gol iz ofsajda. Tako, da, i nesviđeno ovaj penal. Znači, realno mislim da možemo da budemo među prvih 6-7 ekipa. Pravo nešto gledam. Znači, ajde da budemo ovako i realni i iskreni. Dve ekipe su nas do sada samo nadigrale. Govorim o Grafičaru u Beogradu. Stvarno dobra ekipa, Zvezdina, druga ekipa praktično. I čini mi se sada u sredu da je Kabel bio od nas mnogo bolji. Ako je neko bolji, pruži ruku. Sve ostalo. Mislim da smo samo gubili neke bodove, da smo bili mnogo, mnogo, mnogo bolji. Nažalost, eto, dekoncentracija, malo sportske nesreće, ali upravo zato mislim da možemo da budemo svakako među prvih 6-7 ekipa, što bi garantovalo da ne moramo da strepimo za neki opstanak. Šta dalje? Da li ću ja to planirati ili neko drugi? Vidjet ćemo kako god. Mislim da je želja svih nas da idemo iz pobjede u pobjedu, što naravno uvijek nije moguće, ali ako imate, morate da imate neke ambicije, morate da imate želju, ako toga nemate i ako se predate unapred, onda nema ništa od toga. Naravno, gospodine Nikolić, hvala vam na vremenu koje ste ovog puta posvetili gledalcima televizije Pirot. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledalci, večera sa vama bio je Zoran Nikolić, u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno!